Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Na druženje sa Lazom? Pa moram da kažem, to je dosta davno bilo, pošto je Smak bio prvo jedna ekipa, ja, Kepa, Točak, i imali smo pevača nekog prvog, i nismo imali klavijature. I onda je, pošto je Kepa iz Kraljeva bio, a i Laza isto tamo radio i živeo, on nam je stalno pominjao Lazu. On je bio dosta, mislim, onda u to vreme mlađi od nas, mislim, to su bile razlike 5-6 godina, ali to je u to vreme bilo dosta velika razlika. Onda se oni svirali na moru i onda se je Kepa, ajde da čujete kako je dobar klavijaturista, i sećam se tog prvog susreta kad sam je upoznao Lazu, i koji je hteo nešto da nam osvira u nekom kampu, tačno ne mogu setim gde je to bilo, neke klavijature, i on je to nešto svirao brzo, te su dirke počele da ispadaju. Ovako, to je bilo jako interesantno i mi smo kao slušali kao okej. Nismo nešto bili impresionirani, ali već posle godinu dana je on došao na neku probu i onda je to krenulo, to je bilo 74. recimo, onda počeo svira s nama konstantno. I napravio je stvarno, u našoj grupi, u Smaku je napravio Laza veliko ime. A i bio je stvarno izuzetan klavijaturista, muzičar, mislim, tako sa sve najbolje što njega tiče. Pa mi smo se baš družili i pre nego što je počeo svira sa nama, to je negde bilo 80, recimo, 89. je zvanično praktično ušao u bend i svirao je sa nama 4-5 godina, puno koncerata, saradnje koje je rezultirala i albumom Zaboravljeni, filmom Pun mesec nad Beogradom, puno, kažem, koncerata, puno lepih pesama koje smo zajedno radili, blesavih mesta gde smo svirali, i tako ostaje, mislim, jedan od onako najbitnijih ljudi u mojoj karijeri. Pa ja Lazu pamtim iz studija na Košutnjaku, pošto sam nekoliko puta imao prilike da odem malo kod njega da ga vidim, da se podružim sa zajedničkim prijateljem Raškom Kovačevićem, koji je bio urednik u Blicu kulture, koji nažalost isto nije sa nama. Smo često odlazili da ga vidimo dok je bio bolestan. Držao je studio sa ekipom muzičara, kompozitora. Sa jednim od njih sam ja bio i cimer u Bostonu, pa smo se i tako viđali. U svakom slučaju, nisam ga prečesto viđao, ali ono malo što sam ga viđao sam zaista čuvam kao neko dragoceno iskustvo, jer je zaista jedan jedini, ne postoje dva Lazar iz Toske. Klavijatura važan instrument za rock and roll? Pa, u svakom slučaju, mislim, zavisi od nekog koncepta, koje vrste muzike. Naša muzika je zahtevala klavijature, mada to nije obavezno, mislim, rock muzika je, uglavnom se misli na gitare, jel? Ali, s obzirom da je Laza svirao, u početku je svirao Hammond orgulje, koje su isto tako neki sinonim za blues rock, tako da je to dosta bilo interesantno, i bila jedna u samom zvuku, to je bilo neizbježno. Mislim, mi smo baš imali potrebu za klavijaturistom. Pa, sastavni deo toga, svakako, Hammond kao orgulja je uvek bio ono sastavni deo hard rockera, jedna od najbitnijih stvari, svakako. I Laza je jedan od najboljih Hammond svirača, ne samo ovde, nego, mislim, oni koji sam čuo. Nema ih toliko puno u Evropi i u svetu, i oni zato sviraju s Alvin Leeom, upravo zbog toga što je znao svira Hammond, koji je nekako, kao što je Stratocaster gitara vezana za rock'n'roll, tako i Hammond, svakako, onaj, i Mini Moog, na kraju krajeva, od kraja 70-ih, 80-ih, gde je Laza bio zaista virtuoz. Po meni je užasno bitna, kao što je ostalo Lazar Istovski dokazao se na svim ovim snimcima svih ovih grupa koje svi mi volimo da slušamo i dalje, i koje su legendarne grupe naše i u scene. Bez tih klavijatura,
ne znam baš. Mislim, ja naravno subjektivno razmišljam kao jedan klavijaturista, ali treba napraviti eksperiment pa izvući njegove kanale iz snimka, pa da čuju ljudi, pa da vide da ne, mnogo fali, ne malo. Život. Tvoja muzika. Rock Radio.